Koje je vaše mišljenje o lovcima na duhove? Ako ne znate ko su, pretpostavljam da znate, to su kao love neka paranormalna bića u svom domu ili imanju i tako dalje. Lovci na duhove su okultisti, vračari. Oni koji imaju posla s demonima i od njih trebaš da se sklanjaš. Znači, jako problematični ljudi. Tako da sa demonima ne treba imati posla.